Pozdrav youtuberi, ovo će najvjerojatnije biti jedan od najvažnijih klipova o bodybuildingu na mom kanalu. Zato sam napravio ono poziranje kako bi mogao da napravim ovo i nekoliko, ne baš striktno nekoliko klipova, ali nekoliko klipova u buduće. Znači, napravio sam klip poziranje kako bi vidjeli kako može prirodno telo da izgleda posle 3-4 godine pravog bodybuilding treninga sa perfektnom ishranom. Ja znam da puno vas obožava, recimo, i ja pod broj 1 obožavam bodybuilding. Znači, mislim da više volim bodybuilding od bodybuildera nekih. Znači, verovatno. Znači, volim da gledam Colemana, Cutlera i ove sve obožavam. Kao što neki od vas, garantujem, vole da vide, recimo, onog Mangelova tamo, onda vole onog Pandicu i tako, neću da kažem prava imena. Znači, vole Pandicu, vole Mandicu, vole Mangelova, Rangelova i tako dalje. I oni se ugledaju na to. I kada počnu da vežbe, oni gledaju to i kada uđu u teretanu kažu sad ću ja da budem kao on, video sam kakvu on ishranu ima, ono. Slušajte sad dobro da vam kažem. Znači, ovo što ću sad da vam kažem, ako vežbate, ako ste baš ono zagriženi za vežbanje, zapišite na pozadini ili gde hoćete. Znači, nikada nećete da izgledate ni približno kao Mangelovi, Rangelovi, Colemani i tako dalje ako trenirate prirodno. Nikada. Niti ćete biti jaki kao elitni powerlifter i strongmani ukoliko ne koristite steroide. Znači, i to ne koristite ne malo, nego mnogo. Tako da svi koji vežbate ili koji počinjete da vežbate, nikako nemojte da upadate u te psihičke fore da mislite da ćete to postati i kada to ne postanete, vi se smorite odjednom. Znači, baš mi je juče u teretani jedan rekao, ja sam radio neke vežbe za ramena i sad mi se ovo ovde nadulo i ruke su mi bile malo veće. I sad on kaže, brate, ja bih mnogo volao da imam takvu ruku kao ti, ali samo kaže da je definisano da se sve vidi. Ja mu kažem, Bajo, kad bi ja počeo ovo sve da definišem, to bi prvo nestalo i salo ovo ovde, koje treba da bude tu, ja imam 25 godina, treba da imam salo, to je normalno, a i ovi mišići dole bi počeli da nestaju i snaga sva koja postoji u njima. Znači, ljudi, ovo je normalna ruka. Znači, ovo je prava normalna ruka. Idite, postavite tako, idite u vojsku ili tako negdje i postavite ljude. Koji će da izgleda kao Mangelov, Rangelov i tako dalje? Nijedan. Zašto? Zato što je to nemoguće. Zato ljudi vole bodybuilding, zato ja volim da vidim Colemana. Zato što je to nemoguće. To je neka fantazija, to je nemoguće da izgleda. Znači, sve to što gledate, to je jednostavno fake. Zaboravite. Zašto? Zato što ti Mangelovi, Rangelovi, kad bi on prestao 3 meseca da radi to što radi, kad bi prestao, njega bi ljudi šutirali po ulici. Znači, bili bi mu šamarčići ovako. Znači, kad bi ušao u teretanu, ta ne bi 20 kila mogla da digne više. Tako da, sve na to gledajte kao da je to nešto što čisto vizualno lepo za vaše oko. Znači, čisto vizualno lepo nešto nemoguće tamo, dobro, to je taj, sad ću ja da radim ovako. Jer, ako hoćete da izgledate tako, znači, vi birajte na početku, hoću da izgledam tako ili hoću da izgledam normalno. Znači, da izgledam kao normalan čovjek. Znači, kad te neko vidi, jer, slušajte, kad neko izgleda previše dobro, kad nešto vidite i kažete wow, tu mora da ima neka zvrčka. Verujte mi. Znači, kad nešto izgleda wow, tu mora da ima neka zvrčka. To zapamtite dobro. Sad, kao što sam rekao, možete da birate. Znači, na početku kažete, hoću da budem normalan, prirodan, koliko dignem, koliko dignem na benchu, dignem. To sam ja, to je moje telo, ja izgledam tako, hoću da budem zdrav i tako dalje. Ako hoćete ovo, znajte da treba da radite, ajde jedno 5-6 godina, ali 5-6 godina ne je normalno, nego da ubacujete svaku živu drugu. Nemojte da kažete, pa ja ću to da uzmem malo steroida, nema tu malo. Ako hoćete da budete tako dobri, morate da uzmete sve živo što postoji. Jer kad vi počnete tako malo da uzmete, znate, uzmete malo pa onda kao, pa jeste ovo, ali hoću malo bolje da budem, daj da uzem i ovo, znaš. To je malo lošije za srce, ali nema veze, ja imam dobro srce, pa sad ću da uzem ovo, pa to je za jetru, čitao sam da ne valja, ali nema veze, znaš. I tako malo po malo, i vidite koliko ljudi pomre tako. Evo vidite onog Aziza. Znači, kako je on bio, on imao prirodnu genetiku da bude mršav, definisan. To ja mislim da ima neke veze sa srcem, da je on imao već urođene probleme sa srcem. I ta budala da uzme steroide i da umru u 20 neku godinu. Znaste vi tog degenerika. I sad, Aziz, koji je bre Aziz, bre, taj budala bre teška, bre. Da umru u 20 neku godinu. To samo degenerik može. Znači, drogiraš i degenerik. Sad koga voli ga, ali to je degenerik.
To ne može čovjek pametan normalno da bude nikako. E sad, znači birate to i to, ali znajte, nikad takvi nećete da budete prirodno. To zapamtite. Tačka. Nema dalje. Znači, ne možda ću ja, nema dalje. Jer mnogi koji treniraju tako 3-4 meseca, oni vide dosta rezultate, jer na početku najveći rezultati. Telo je na početku kao na steroidima kad vežbate, prva 3-4 meseca. To je kao na steroidima, vi rastete. A onda počne da pada. Jer telo vidi, kaže, aha, dobro, nemam više potrebu za mišićima i počne da pada. Kako? Pa ne može. Meni je jako žao što postoje steroidi. Zato što su oni uništili ceo sport. Znači, to je uništenje teško. I postoje ovi, znate zašto još su dobri steroidi? Za ove koji su onako prirodno slabi ljudi. Znači, prirodno slabi, psihički i fizički, koji su svi ljudi šutirali ovako na ulici, znate, koji kad uđe negde, on kao, ja, vidi količki sam, ja, znaš, ono što je, i mali je i fizički, ali mali je i mentalno, znate. I sad njegova jedina šansa je u steroidima. I on uzme steroide i posle uđe u teretanu i on je veliki, znaš. A nije veliki, on je fake veliki. Znači, to je veliki problem sa steroidima i ceo sport je propao od steroida. Evo imam ovde na zidu sliku ovog čoveka, to je Leroy Colbert. Čovjek je još živ, ima 80 neku godinu i još je živ. Kako? A vidite koliki je bio, to je genetski frik, ali njega kad vidite, kad stane ovako, normalno, on je normalan čovjek. Znači isto ima ovako salvo, sve, normalno. To je prirodno, znači on je genetski frik. Mislim da sam bio dovoljno jasan i meni je jako bilo zanimljivo dok sam ovo obrazlagao. To vam je to ljudi, meni je jako žao što postoje steroidi jer bi se bez steroida vidjelo u stvari ko diže koliko i ko je kakav. Znači bez steroida bi to je sve fake, ko je, znaš, kaže ja dižem ovog, šta dižeš bre? Šta dižeš bre? Ajde 3 mjeseca da vidim šta će digneš. Tako da hvala što ste gledali i vidimo se u nekom od narednih klipova.